Na gradskom stadionu u subotu 12. oktobra odigrana je derbi utakmica Vojvođanske fudbalske lige grupe Istok između Vršac Uniteda i Vršca. Posle rezultata 4-1 kolega bio zadovoljan. Stvarno su, da kažem, moji momci pružili svi maksim i pokazali ko je broj 1 na tabeli. Dali su sve od sebe. Sve što smo radili protekle nedelje, danas su to primenili i postigli 4 povodka i stvarno sam srećan u ovom trenutku. Kolika je bila njihova fizička spremnost? Pa, sam rezultat pokazuje koliko je, znači, rezultat 4-1. Znači, mogli su još, znači, ja sam zadovoljan ovom prikazanom rezultatom i trčanjem i igrom i zalaganjem. Kako ocenjujete protivnika? Borio se ipak? Pa, protivnik se bore, a smo znali koji su njihovi ciljevi na terenu, na koji način igraju. Mi smo to uspeli da sprečimo i postigli ta 4 pogotka i zasluženo pobedili. Šta je to što vas sada očekuje? Zašto se spremate? Spremamo se za naredne kole, spremamo se i idemo na pobedu. Kao kapitan, kako komentarišete igru vaše ekipe? Pa dobro, u prvom poluvremenu smo na vreme otvorili utakmicu, postigli smo pogodak, posle smo dobili gol iz neke čudne situacije, bila neka odbijena lopta, nismo dobro reagovali i dozvolili smo protivniku da se vrati. U drugom poluvremenu smo mnogo bolje igrali, postigli smo još 3 pogodka, do kraja smo prvi utakmicu u kraju rutinski. Mislim da je moja ekipa odigrala dobar meč i nadam se da će nastaviti ovakvom ritmu. Koliko ste se spremali za ovu utakmicu i koliko ste bili sigurni u svoju pobedu? Pa dobro, svakako da ovo nije bila obična utakmica, pre svega jer nismo imali gradski derbi više od 15 godina. I još je bio veći naboj zbog toga što smo mi prvi, oni drugi, ali uspjeli smo da ekipu držimo hladne glave, da uđemo spremni u meč psihički, ali ipak u prvom poluvremenu se vidimo da nismo baš bili smireni, jer veliki broj publike malo uticao na našu igru, ali na drugom poluvremenu se to sve popravilo. Kako ocenjujete posećenost na utakmici i uopšte navijače? Koliko su glasno navijali? Da, izuzetno mi je drago što je ovoliki broj ljudi došao da gleda u utakmicu. Bili su glasni kad smo vidjeli se kod golova, kad su gosti, odnosno mi smo gosti, kad smo mi postigli pogodak, naši navijači su se oglasili, mada mislim da su domaćini bili bučni u ovom meču.